Олимпијада е организација руске школе при Руској амбасади у Београду, Руског центра за науку и културу и, наравно, компанија НИС е еден од организатора. Наши ученици учествују по трети, евентуално четврти пут. Организација е била изузетна. У односу на претходну школску годину, број пријављених кандидата и тимова, односно школа, је већи. Прошле године било 270, ове је била конкуренција 287 школа. И заиста смо јако поносни на наше ученике да су у такој конкуренцији од 287 школа освоили две прве награде, односно прве награде у две категорије.